Pa eto, bliži se Međunarodni dan arhiva, 9. jun, i mi smo odlučili da ove godine naša ustanova obeleži Međunarodni dan arhiva tako što će se priključiti jednom značajnom jubileju, rekla bih, za naš grad, a to je 95 godina od početka izgradnje IKEA na Niševi. Ne bih da pričam o Keju, svi Pirućanci znaju da je Kej srce našeg grada i simbol našeg grada i mislim da će to biti lepe aktivnosti kojima ćemo obeležiti tu godišnicu. Istorijski arhiv u Pirotu se priključuje na ovaj način i drugim ustanovama i lokalnoj samoupravi u obeležavanju tog jubileja. Opet smo kao i prošle godine poziv za učešće na konkurs koji će biti foto, literarni i likovni uputili svim školama i naravno svim našim sugrađanima i putem medija i ovako mailovima preko tih ustanova da se što više mladih uključi i da šalju svoje radove na temu Kej uvek i zauvek. Radove ćemo primati do 5. juna mailom i poštom i nakon toga će žiri, slično kao i prošle godine, odlučiti koji će to radovi biti nagrađeni, a da kažem najuspešniji će dobiti i lepe i vredne poklone od naše ustanove.